Znao, poznaje on nju. Uvedi gore. Uvedi ga gore. Uvedi gore, pusti nek ogromno se otplodi koblu. Kad je preskočila ona jego. Nek preskoči i samo pusti nek skake na njih. Matso nu. Uvedi. Nogu vam ide. Čurk, Matsko. Čurk. Dule izvrni se počne. Samo pas da se ne digne na... Ne veze, ja strujim. Ovo je roba, gledaj. Gledaj šta je roba. A vidiš, to je roba. Ovo ti je kvalitet. Eto, zovdje je brko ovdje. To je bilo izvodne koblu, ne goganja koblu. To je kvalitet. Dama.